tobom više nemam nikakav odnos, s tobom raskidam. Ti slobodno možeš, što se smeješ, da kažeš sad svim ljudima da, za naš dogovor šta smo radili ovde sve i šta smo se dogovorili za ovo sve. Nemo da me gledaš tako uopšte, ni ti, ni ti. A od sada, od ovog dana, ću ja da sednem ovde i bit ću s Majom. I drugi će ostalo što treba. Kakav dogovor? To da znate. Kakav dogovor? Ne znam šta me pitaš, Zvezdane. Kakav dogovor? Kakav dogovor? Dosta, rekao sam jedno, za dogovor šta, kako ćemo raskinuti i sve ostalo. Kakav dogovor? Ja hoću pitanje. Čekaj, možeš da mi objasniš šta mu pričam? Viš kako ste supaš, April ili Lije? Sad ćeš da vidiš April ili Lije. Sad će Angela da ti pokaže šta je April ili Lije. Sad ćeš da vidiš šta je April ili Lije. Evo ti April ili Lije. A ne, ti sam na dogovor da isti. Evo, April ili Lije. Ne kradi slobodno.